Tara Simov, autorka i voditeljka emisije Kapiraš moment i zvezda realitija Skapiraj Taru, nedavno se vratila svakodnevnom poslovnom angažmanu, te deo dana provodi u svojoj matičnoj Hype televiziji, gde vredno radi na novim projektima. Međutim, kada je danas napuštala prostorije televizije, desila je se jedna velika neprijatnost. Naime, Taru je ispred Hype-ovog studija napao nepoznati muškarac, koji je ničim izazvan nasrnuo na nju. Srećom, tu se zatekao njen dečko Danilo, koji je odmah odreagovao i stao u zaštitu svoje izabranice, te je u dva navrata odgurnuo nasilnika. Mi vam video ovog nemilog događaja prenosimo u nastavku.